E nećeš kući. A me jebete, me jebete. Izvoli, Dare, dobroveče. Dobroveče. Očekivam voditelja sad kao ovo kad dobiva pitanje. Nekad je po cijelu noć pričao. Ti kako si saznao da je Tara u petom mesecu u trudnoći i srećna, povukao si se u sebe i nervozan si ja. Zašto? Dare, mislim da taj koji postavio pitanje je stvarno na ozbiljnoj gudri, to je to što će odgovoriti. Daj. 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 Čekaj. Ša? Je li ima tvoje trenutno raspoloženje veze sa eto, Tarinom situacijom? Pa, možda sam tri meseca. Već sam tri meseca ovakav. Čekajte, ljudi. Već sam tri meseca ovakav, tako da... A čim je sada stiglo pitanje ove srede, nešto gledaoci su primetili da si možda dodatno povučen i slušten. Ja sam stvarno odgovorio, stvarno sramota. Znači, ne, molim. Nemoj da me vređate, znači, bukvalno. Rekao sam tajno, ozbiljno i gudri, to je to. A kako generalno reaguješ na ovu informaciju? Ne zanima me uopšte, kao što sam rekao, ne zanima me ništa. Niti prošlost, niti bilo šta stvarno. Ja, devojko koju volim, ljubav i pozdrav za tebe, obožavam te, to je to ovo pitanje. Ne, imao si u sebi nešto stvarno. Ma, već. Ja sam ušla, imate preko 3 mjeseca da ušu, stvarno. On se čovjek ne vadi iz ove njegove depresije. Tako da, te fore i to, to su fore izanđele, već to. A kakve fore? Pa te fore, to izanđele. A to su pančići. Izanđele. Da je zaboravljeno. Dare, to je odgovor, nema šta. Gledaoče, ja uvek kažem ljudima koji koriste gudru, recite ne drogama, to je sve... Znači... Ne drozi. Šta? Da. Dobro. Da, pa da. Nastavljamo, pardon. Stvarno, da. Nastavljamo dalje, pitanje za Anđelu. Ima li još koje? Daj, bro. Polako, ne, ja ću posle svakog, kad prozovem nekog, čekam 5 minuta dok se ne smirite, pa ćete biti kažnjavani, to je to. Pitanje za Anđelu, da li ćeš biti verna i čekati završetak zadruge da budeš sa Zvekijem? Pa, da, ja sam generalno verna u ljubavi, tako da ne bi bio, zvezdam, prvi muškarac kome sam verna. Ja kada sam bila u vezi sa oba svoja momka, bila sam im jako verna, tako da... Zvezdan je prvi poseban muškarac u mom životu i bit ću mu vjerna dokle god ja smatram da postoji nešto sa druge strane. A sada